Sednice Skupštine Srbije na dnevnom redu je i novo zaduživanje države, međutim slušali smo rasprave o mnogo čemu van dnevnog reda, ponajviše otvaranju rudnika litijuma koju vladajući očigledno planiraju. Učesnica ovih polemika bila je poslanica Zeleno-levog fronta, Biljana Đorđević, koja je sada sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde i da čujemo prve utiske sa ovog vanrednog zasedanja iz poslaničke klupe. Za mene je bilo očekivano da ne može da se pobegne od glavne teme koje društvo u ovom trenutku zanima, iako ona nije formalno na dnevnom redu. Ali čak, dakle, mi kao štreberi Zeleno-levog fronta, recimo juče je govorio naš kolega Bogdan Radovanović, dakle, upravo i pozivajući se na, recimo, tu deklaraciju sa Svesrpskog sabora, citirajući delove koje govore o saradnji u oblasti energetike i rudarstva između Republike Srbije i Republike Srpske, dakle, našli smo i utemeljenje da pričamo o tome, dakle, tako da mislim da je nepošteno reći da nema razloga da se priča o tome, jer možete naći i to, ali je faktički to stvarno dominiralo kao tema, jer kad pokušavate nešto da gurnete po tepih, to prosto izađe na nos. Tako da to je ono što se dogodilo. E sad, ja sam možda očekivala da će u nekom trenutku da će oni možda suzbijati više tu diskusiju. Ana Brnabić se postavila nekako, ali drugačije ona vodi te sednice od Vladimira Orlića, to je sigurno. Dakle, ona je stalno govorila kako je to ona hoće, da se to čuje, da svako ima slobodu mišljenja i izražavanja, mada bi onda u nekim situacijama sekla i oduzimala vreme nama opozicionim poslanicima. Hoću da kažem, nisam sasvim sigurna da li je to izmaklo iz njihove kontrole ili su želeli da se malo da oduška, jel, kao što sam čula da neki komentatori kažu, ali svako to jeste dominiralo. Pričalo se naravno i o drugim stvarima i one su isto povezane, jel, ta silna zaduživanja. Možda manje, prosto kad imate takav bogat dnevni red, manje stižete da se posvetite isto tako važnim temama kao što je izbor guvernerke na treći mandat ili prosto novi predsednik Fiskalnog saveta. E sad, s obzirom da Ana Brnabić dozvoljava da se govori o otvaranju rudnika litijuma u Skupštini, da li zapravo to ukazuje da će možda na to se svede obećani dijalog o litijumu? Vidjet ćemo. Ona je prvi put to pitanje pokrenula, dakle, na kolegijumu kada je nama najavila da će želiti da ima javno slušanje. Danas vidim da je nagovestila, dakle, da će tražiti da se formira neka skupštinska komisija. Po svemu sudeći, ja mislim da oni hoće da izmeste raspravu koja ne može da ne bude politička, pogotovo ne može da ne bude politička u Narodnoj skupštini, to je par excellence politička institucija, mi smo političari, narodni predstavnici. Dakle, to je ono večita njihova, nemojte da politizujete. Mislim, ne znam kako da pričate o politici i da ne politizujete. Znači, politizacija kad imate spor o nekom pitanju, ovo je najspornije pitanje u ovom trenutku u zemlji. Ona hoće da ga nekako prebaci na taj, čini se, ekspertski nivo, jer javno slušanje služi tome da vi prosto čujete neku stručnu javnost. Komisije skupštinske obično bi trebalo da imaju pored poslanika iz poslaničkih grupa i predstavnike stručne javnosti, ali mi i u stručnoj javnosti imamo spor, tako da prosto to neće to samo po sebi razrešiti stvari. Ono što ja moram da kažem je da se zapravo sve vreme beži od glavne teme koja je narodna inicijativa, zato što je to ono što mi treba da radimo kao poslanici u Narodnoj skupštini, da usvajamo zakone. Narodna inicijativa za zabranu iskopavanja litijuma bora je jedan predlog zakona u suštini koji je potpisalo preko 38.000 građana i mi već više od 2 godine tražimo gde je ona. Ja mogu da kažem da smo mi kao Zeleno-levi front u prošlom sazivu Skupštine podneli predlog za formiranjem anketne komisije da saznamo gde je narodna inicijativa. Tako da bih ja rekla, prvo ajde da formiramo tu anketnu komisiju da saznamo gde je narodna inicijativa, pa posle možda da pričamo o nekim drugim stvarima. Ministar Ivica Dačić kaže da je narodna inicijativa u Republičkoj izbornoj komisiji, da je tamo poslata iz parlamenta. Eto, dakle, to ajde da vidimo gde smo tu stali. Ja sam se baš danas raspitivala, pošto mi podnosili krivične prijave protiv raznih, dakle, jedino nismo protiv predsednika RIK-a, ali da je tužilaštvo zapravo i što radilo po našim krivičnim prijavima mogla i samo da ispita, dakle i da utvrdi za ove 2,5 godine gde je ta narodna inicijativa. Vratila bih se na ovu komisiju koju predlaže Ana Brnabić. Dakle, ona vama za sada zvanično nije uputila predlog da se formira, kako ona kaže, komisija za litijum, ali vas je javno pozvalo da učestvujete u njoj. Da li ste spremni da učestvujete u njoj? Ona najavljuje i nekakva putovanja u Finsku i Nemačku kako bi se videla sve aktivnosti tih država u vezi sa litijum. Da li ste zainteresovani
za tako nešto. Pa znate šta, problem je kad ona recimo tu komisiju mogu stavi na dnevni red ove Narodne skupštine, ove sednice Narodne skupštine, dakle to ovo, to tako kao bez ičega, bez ikakvog sadržaja, dakle to, kao što sam vam rekla, zvuči kao neki mamac za pomeranje težišta rasprave. Dakle, dok ne vidimo šta je sadržaj toga, apsolutno nismo spremni, pogotovo kada imamo na umu loše iskustva koje smo imali sa anketnim odborom, recimo, koji je formiran, a onda mu je uskraćena većina, dakle, od strane vladajuće većine, dakle, nakon slučaja Ribnikara i Mladenovca. Da smo mi, na primjer, imali taj anketni odbor, da je on uradio posao koji je trebao, mi bismo mogli da kažemo da smo posle te tragedije zapravo nešto uradili na sistemskom nivou za ovo društvo. Imamo nesrećno iskustvo i sa ovom radnom grupom za unapređenje izbornog procesa koju su takođe blokirali poslanici većine kada nisu došli na sednicu, kada je trebalo se usvoje neke mere da bi izbori 2. juna bili nešto pošteniji. Tako da u ovom trenutku, dakle ovako blanko na te izjave, ja ne znam šta znači komisija za litijum, mislim prosto šta bi to tačno značilo, šta je sadržaj toga, tako da u ovom trenutku stvarno to ne zvuči prihvatljivo, ali hajde da vidimo šta je to. Ponavljam, mislim da je ona nije bila predsjednica Narodne skupštine u prošlom sazivu, dakle i moj kolega Radomir Lazović je njoj i rekao hajde da vi uradite nešto ako već vaši prethodnici nisu, da nađemo tu narodnu inicijativu, hajde da prosto uradimo šta je do Narodne skupštine. Ja mislim da je ovo važno ne samo zato što šta je sadržaj te narodne inicijative, nego je to, pazite, građani, kaže se Ustavu Republike Srbije da su građani suvereni, koji svoju suverenost građana vrše preko referenduma, narodne inicijative i preko svojih slobodno izabranih predstavnika. Dakle, vi ste pljunuli na jednu ustavnu kategoriju time što to skrivate, a ako hoćete o tome da pričate, zašto bežite tog razgovora 2 godine, ako oni imaju većinu sve vreme, mogu to da ne izglasaju, ali očito se boje toga da se to vidi. Jasno. Upravo Pokret Kreni promeni danas podseća da je Ustavni sud još nije odlučio o ustavnoj žalbi povodom nestanka narodne inicijative, ali je ekspresno usvojio inicijativu Rio Tinta, kako oni kažu, po nalogu izvršne vlasti. Sad, za vašu stranku je jako važno učestvovanje u institucijama i borba u institucijama, to ste podvukli pre junskih izbora. Dakle, da li je protiv litijuma moguća borba protiv rudnika u institucijama ili je potrebno i nešto drugo? Mi smo uvek govorili, dakle, i na ulici i institucijama. Dakle, samo smo prosto bili protiv toga da se kaže ne treba više uopšte biti u institucijama, zato što vi ste najčešće, mislim, ako ćete reći ne treba uopšte biti u institucijama, onda verovatno imate opciju da zamišljate neku potpuno alternativnu državu, alternativnu zajednicu i kako vam kažem, to je vrlo ambiciozan projekat za koji ja nisam videla ni jednog aktera da tako nešto zagovara. Jasno, to je bio vaš stav, ali u slučaju ovog sad borbe protiv rudnika litijuma za koju se očigledno zalažete. Ja mislim da kao i uvek da će morati da se vrši pritisak na svim poljima. Zašto su institucije važne? Mislim, kad pogledamo konkretno ovaj projekat, mi kao narodni poslanici ne odlučujemo njemu. Ovaj plan, recimo područje posebne namene za projekat Jadar je donela vlada i ona je tu, mi tu nemamo nikakvu nadležnost kao narodni poslanici. Naša je nadležnost da usvojimo zakone, da promišljamo strateški da li smo za rudarenje litijuma i bora, recimo šta kaže narodna inicijativa ili neka druga formulacija. Ali možemo da vršimo pritisak, dakle, i možemo da utvrđujemo činjenice i okolnosti, recimo u okviru ovih različitih radnih tela, kako se do nečega došlo, šta se sakrilo, šta se od nas krije, da svakako da usvojimo strože ekološke standarde kakvih danas nema. Za to nam je to potrebno. Moram da kažem, mi smo isto se stalno javljali Ustavnom sudu povodom raznih stvari, podnosili i ustavne žalbe i vezano za izborni spor i tako dalje i ocenu ustavnosti nekih zakona i nismo do sada dobijali odgovore. Dakle, nismo mi bili naivni ni tada kada smo to podnosili da smo baš to očekivali, jer pratimo mi taj rad Ustavnog suda, nije se nikada suprotstavio izvršnoj vlasti, što je njegova funkcija, ne da se suprotstavlja tek tako, nego da prosto bude kontroliše.
Ali to ne znači da nećemo da koristimo te instrumente, dakle prosto stalno na taj način i vršimo pritisak i pokazujemo da te institucije ne rade za građane. I prosto tako na svim mestima to će trajati, ja mislim, i treba da podiže tenziju i ne dešava se sve danas i neće se završiti sve sutra. Mislim da ni oni to ne žele, dakle mislim da oni sada isto vode jednu bitku, jel, za srce i duše, što se kaže, dakle da promene javno mnjenje jer su svesni da podrška tome ne postoji. Tako da naša uloga treba da bude na raznim, jel, da koristimo sva moguća sredstva, dakle ne samo instituciji, niko ne misli da mi kao manjina, jer nismo većina, možemo to sami, ali imamo značajnu ulogu i u tim institucijama. Da. Ana Brnabić u ovom najnovijem televizijskom obraćanju javnosti poziva opoziciju da spusti loptu u vezi sa litijumom, međutim, s druge strane, odnosno druga strana ne spušta loptu, danas i premijer Vučević i nekoliko ministara je objavilo na svom Instagramu tu kampanju 5 zelenih činjenica projekta Jadar. Šta ćete vi dalje da činite? Mislim da postoji nekoliko linija delovanja. Dakle, jedna je ta, to nije do nas, jedna je ta stručna rasprava, to nije do nas jer mi nismo stručnjaci, mislim, ja nisam u ovoj naučnoj oblasti i stvarno ne mogu kompetentno to da pratim. To je pitanje sada poverenja, da li vi verujete nekim stručnicima koji o tome govore i ima ih različitih. Dakle, mislim da bi bilo dobro kada bi to moglo da se vodi ta neka stručna rasprava. Ovo sad kažem i kao prosto akademska radnica. Mislim da je situacija takva da je to dosta teško i da nema, dakle, da je već urađeno toliko, napravljeno toliko štete da je teško voditi uopšte stručnu raspravu, jer ona je nužno sada već nekako politizowana. I mislim, i stručne rasprave nisu isto izuzete iz političke. Pozdrav svima, Hipatija TV ovde. Nisam teo da prekidam baš na sredini ili na početku gostovanja Biljane Đorđević u Dnevniku, ja ga tako zovem N1 Studio Live. Da vas ne davim sa svojim stavima, pošto verujem da će biti jedan veći deo ljudi koji će biti iziritiran kad nešto se prekida, neko prekida s nekim svojim upadicama koje u principu za većinu ljudi su nebitne. Tako da sam odabrao da prekinem ovdje negdje pri kraju, mada čini mi se da ono što slijedi, ono što je rečeno, nije baš toliko više značajno. Što se tiče ove teme Rio Tinta, samo sam teo da kažem ovako, koliko god meni Biljana Đorđević ovako bila, da tako kažem, simpatična, da kažem simpatična i u nekom smislu i kao, jeli, kao žena i kao osoba i tako dalje, vjerojatno mi najsimpatičnija od svih trenutno na političkoj sceni ženskih osoba. Ja sa dosta njenih stavova ne slažem. Znači, prvo smatram da ta zeleno-leva koalicija i nije prava zeleno-leva koalicija. Ne znam, možda samo Biljana Stojković, možda jedini od ovih što su eksponirani, jedini pravi zeleni aktivista tu. Iako, kažem, s njom se još više ne slažem po mnogo stavova. Ali kod nje se osjeća se taj neki iskreni zeleni aktivizam, dok Biljana Đorđević, kažem, koliko god mi je bila simpatična po toj nekoj energiji, znači ne samo fizički i fizički, mada vidim mnogi komentari kaže da je, sad dolazi u neku drugu temu, da je čak i ružna, ne znam šta, meni je ovako baš jako simpatična, prije svega kao čovjek, kao žena, mislim kao osoba, ali ženska, i kažem, bez obzira na to, dosta nam se stavovi mimoilazi, ali smatram da je ta zeleno-leva koalicija u stvari više neki pandam onim nemačkim zelenima, koji u stvari nisu pravi zeleni, nego su to neke birokrate. Znači sad, kad bi došao neki dominantni narativ, recimo, sve vrijeme možete da osjetite to izbiljenog gostovanja, kad bi došao neki dominantan, kako se to popularno kaže, narativ, trend, dominantna neka poruka iz, recimo, Nemačke, da su, recimo, zeleno-levi prihvatljivi, da oni budu vršioci vlasti i tako dalje, pod uslovom da
podrže projekat Rio Tinto i tako dalje i tako dalje. Ja verujem da bi oni možda ne odmah, ali postepeno mi menjali kroz ta neka gostovanja u medijima, kroz nastupe u Skupštini, menjali postepeno svoje neke stavove. Oni već i sad drže jednu rezervu, znači već i sad drže se na jednoj distanciji i na kraju bi došli do toga da oni u stvari podržavaju to kopanje, tako dalje, da su oni zaključili da je to dobro, da je to ekološki prihvatljivo, da će to biti poštovani standardi itd. itd. Znači, po meni ta zeleno-leva koalicija, ne bih trebao da ih diskreditujem, ja se nadam da će oni nastaviti da podržavaju ove proteste protiv kopanja, su svi argumenti na strani protiv, znači jako malo, skoro nikakvih argumenta nema za. I ti stručnjaci koji nastupaju u medijima, koji su za kopanje, to su uglavnom plaćeni. Znači jako, jako mali broj stručnjaka nema nekakve finansijske veze sa samim Rio Tintom ili ne znam, ili sa državom ili tako nešto. Dok sa druge strane, znači imamo, dobro, imamo Ratka Ristića koji jeste član ove Nestorovićeve stranke, ali kod njega se jednostavno se osjeća to kod čovjeka kad je nešto, vidite i kod ovih to se vidi sve vrijeme, mislim, recimo Ana Brnabić sve vrijeme se osjeća jedna izveštačenost kod nje, znači što god govori to je to tako nekako odvratno, prenaglašene neke emocije, vidi se da je to neiskreno, da je to, ne znam kako da vam kažem, stvarno bez veze, znači zvuči stvarno, ne znam kako da kažem, meni stvarno to zvuči iritantno, neiskreno, usiljeno, tako i kod Biljane se, samo ne na taj način, dobro, kod Biljane to na jedan ovako dosta prijatniji način i sofisticiranija i tako da kažem. Osjeća se da nju u stvari to toliko ne interesuje baš previše da li će da se kopa ili neće, da li će životna sredina da strada ili neće, da to nju mnogo više interesuje s nekog političkog aspekta. Na neki način kao što recimo, ono kako se zove, Annalenu Baerbock isto tako interesuju te neke zelene zelene politike i tako dalje i tako dalje. Znači to su stvari sve te neke kvazi zelene stranke, to su stvari čisti političke, kako da ih nazovem, birokrate, nemam pojma kako da ih nazovem. I kažem, ne bih teo sad da ja doprinosim svojim nekim izlaganjem i stavovima, da doprinosim da njih udaljavam od tog protiv kopanja. Kažem, nadam se da ipak ja ipak grešim, da su njihovi stavovi ipak iskreno protiv, a ne samo politički protiv. Dok recimo, kažem, postoji neke druge političke stranke u parlamentu, evo recimo Aleksandar Jovanović Ćuta, znači kod njega se jasno vidi da je on stvarno iskreno protiv. I mislim da on treba da bude, znači koliko god je on agresivan neki put, neumeren, neobičajan i tako dalje i tako dalje, možda, slažem se, ali kod njega se vidi ta najiskrenija vatra, najiskrenija želja da nešto uradi. I mislim da on treba da bude pored ovih ljudi tamo iz Nedeljice i tako dalje. Znači treba da bude na vrhu tih protesta, jer ne samo da ko se kod njega vidi vatra, nego i mu se i najmanje može zameriti. Oni su mu sad našli tamo nekog kuma koji je sekao neke šume i tako dalje, ali taj kum, osim što je njemu kum, nema nikakve veze, nisu nikakvim Ćuta nije ni u kakvim nekim finansijskim transakcijama s njim, niti ima neke koristi od njega, niti bilo što, jednostavno oni su samo kumovi. Kako god, znači on je već pokazao i dokazao da je stvarno iskreni ekološki aktivista. Možda on nije stručan za ekologiju, to se vidi da on nije toliko nešto sad, da može sad nešto, ne znam, da priča ceo dan o zelenim agendama, o zelenim politikama, znači to bi pre mogao da priča recimo Biljana Đorđević, tako da te birokrate. Ali nama tu i ne treba, nama trebaju ljudi koji su iskreni i iskrene ekološke patriote, tako da kažem. Da li će to biti leve, desne, srednje, LGBTQ ili anti-LGBTQ, ono to je nebitno. Znači ja smatram da u ovoj zemlji postoje razne vrste patriota, ne smatram da su patriote samo oni koji kažu, ne znam, Srbija, Kosovo, ubi Šiptara, bla bla bla, čak njih, te koji to govore, čak i ne mogu da svrstam nekako u patriote, ali razumite što hoću da vam kažem. Znači, ja smatram da ima dosta ljudi koji smatraju da, ne znam, koji se zalažu možda za LGBTQ prava i tako dalje,
ali da su stvarno takođe patriote. Znači da stvarno, evo, na primjer, imate, evo, ja smatram, recimo, evo, ja Zdajković, koliko god da je on bio povezan sa vlastima i tako dalje, meni on deluje kao iskreni patriota. Znači, on se zalaže za prava LGBTQ zajednice i tako dalje, i tako dalje. Ali se vidi da je korektan momak, da je, ne samo što je korektan, nego se iz njega isijeva taj neki patriotizam. Možda iskazan na neki drugi način, ali se to oseti, kod čovjeka se oseti da li je to iskreno ili nije. Znači, postoje ljudi koji su povezani sa Srpskom naprednom strankom, koji su stvarno patrioti i tako dalje, a postoje ljudi koji, ja čak ja mislim da su Jana, da Jana Brnabić na neki način i Aleksandar Vučić, da su oni stvarno patriote, ali oni su ljudi koji su takođe povezani, upali su u taj svet, tako da kažem, skloni su korupciji, eto, kako da vam kažem, znači skloni su tome da stalno nešto se muti, da ne znam kako to da definišem, razumete što hoću da vam kažem. Znači, i ovo što oni pričaju, apsolutno im ne treba verovati, znači ni Aleksandru Vučiću, ni Ane Brnabić, jer jednostavno u tom nema utemeljenja. Zašto nema utemeljenja? Zato što Nemci imaju, evo, vrlo, evo sad ću da vam kažem, znači, Austrija, koliko sam ja gledao neke YouTube klipove strane, Austrija će početi da kopa usred Alpa, da kopa litijum. Ispod, isto kao i drugačiji tip, drugačija struktura rude, nije jadarit, neka druga je u pitanju struktura toga što se kopa, ne znam, sad nisam, nemam baš nešto najbolje pamćenje, ne znam iz čega se ekstrakuje tačno litijum, iz kakve strukture, ali uglavnom drugačija struktura iz koje se ekstrakuje litijum, izdvaja litijum, ajde da budem posebski rečeno. E, Finska također nešto uskoro treba da počne, isto negdje u šumi i tako dalje, isto u nekoj zelenoj sredini i tako dalje, ali to ne sme da bude razlog, sad, e, vidi, kopaju Austrijanci, kopaju Finci, evo, kopaći Portugalci, znači treba da kopamo i mi. Znači, to ne sme da bude razlog da mi kopamo, jer mi od toga nemamo, nama je jednostavno šteta mnogo veća nego što je korist od kopanja. Kolika god da je korist, nama je opet šteta mnogo veća. Znači, koliko god da je finansijska korist, šteta je mnogo veća. A finansijska korist, sam siguran, 1000 milijardi posto da je mala. Jer da nije tako, onda bi, kažem, Nemci imaju 20 miliona tona litijuma i preko 20, neki čak podaci kažu da imaju do 40. To sad nemo šta će se odrediti, ali sigurno imaju više od 15-16 miliona, to je sigurno. To sam negdje pročitao da je to sigurno. I oni opet ne kopaju, nisu sad krenuli da raskopavaju Nemačku. Znači, njima u principu, Nemcima u principu i ne treba uopšte niti srpski litijum, niti austrijski litijum, niti finski litijum, niti ne znam čiji. Njima ne treba. Nemci mogu da kopaju samo svoj litijum i da imaju za naredni 200 godina litijum za automobile. U Nemačkoj se ne nalazi samo litijum, nego se nalazi i ovi drugi metali, i plemeniti i neplemeniti, i retki i neretki, koji su potrebni za proizvodnju električnih automobila. E, to priča da će Srbija da se obogati od litijuma, da će da postane, znači sama ona priča, evo i same one priče, ono kako je prezentovao Vučić, ne znam, kvantni skok, 16%, ja vam kažem, znači srpski GDP trenutno je $28.000. Ponovit ću priču, znači objasnit ću ponovo za one koji su totalni laici. GDP ili bruto nacionalni dohodak je brojka koja ukazuje koliko se robe i usluga na teritoriji neke zemlje proizvode u toku godinu dana. Što se više robe i usluga proizvede na teritoriji neke zemlje u toku godinu dana, to se nekim sistemom ekonomskih, ajde kako da kažem, ekonomskih pojava, ne znam kako da kažem, ekonomske dinamike, ovaj se odražava na kupovnu moć građana, na kvalitet života građana. Sad da ne objašnjam detaljno, ali u principu kad vi proizvedete neku robu ili uslugu, ta roba ili usluga ima neku vrednost. To vam daje mogućnost, znači vašoj narodnoj banci ili već kome, da može da doštampa određeni, zato što koliko imate roba i usluga, toliko treba da imate novca. Kad imate više, mnogo više roba nego što imate novca, onda novac opada vrijednost novca. Ako imate mnogo više novca, znači mnogo štampate, a nemate robe, onda to je ona inflacija iz 90-ih. Onda nastaje jagma, ima puno novca, a malo robe, jagma za tom robom i njoj zbog potražnje raste cena. E.
I znači da biste vi održali taj neki balans, znači koliko se što se više proizvodi na teritoriji neke zemlje, vi možete da štampate više novca, a što više štampate novca, sve više se novca vrti u nekoj ekonomiji, tako cirkuliše. Znači i veće su plate i bolji kvalitet života i tako dalje. A sad vi ne možete da proizvodite, da ja sad samo proizvodim, a to neće niko da kupi. Znači treba da proizvodite nešto što je dobro i što ima kupaca i što možete da izvezete u neku drugu zemlju pa da zaradite devize i tako dalje, razumete? Znači ima tu ograničenja, znači ne možete vi sad da proizvodite koliko hoćete i da štampate i onda povećavate standard. Ali da se vratim na priču. E, ta brojka, taj GDP je 28.000 dolara za Srbiju trenutno, oko 28.000 dolara, ja sam zaokružio, ne znam se tačnu cifru. E, on je rekao kao, bit će sve ukupno kad se saberu baterije i ovo kako se zove, kad se saberu 0,6-0,7% od kopanja litijuma, pa ne znam koliko posto od baterija, pa ne znam koliko posto od automobila, da će to da bude skok od 16%. Vi kad dodate na ti 28.000, kad dodate tih 16%, to vam je 32.000 dolara. Je li tako? E. A ovamo s druge strane imate Poljsku koja ima 49.000 dolara. E. I vi imate neke zemlje u svetu, to je drugi argument. Znači prvi argument je taj što Nemci imaju 20 miliona tona litijuma. Zašto oni prepustaju, zašto oni došli u Srbiju da nagovaraju da kopa litijum, kad oni imaju svoj litijum, mogu lepo da uzmu da raskopaju pola Nemačke, znači imaju to u tih 20-30 miliona tona, se nalazi ne znam koliko ima, 20-30-40 različitih nalazišta širom Nemačke. Zašto lepo od tih 40, znači to je dovoljno za 200 godina, neko uzme jedno 10 od tih 40, 10-15, to imaju za rani 50-60 godina, koliko otprilike ovaj srpski, koliko su srpske rezerve, 1,2 miliona tona. Duše, srpske rezerve će biti kopane 50-60 godina, a za proizvodnju, koliko godina za proizvodnju automobila, to je diskutabilno. Znači, u principu oni imaju, negdje sam video pročitao da je to dovoljno za 400 miliona automobila, ja sam izračunao da je to dovoljno za 200 godina, pošto otprilike 1,5-2 miliona automobila, obično najveći proizvođači Toyota, recimo, mislim da godišnje izbaci 1,5-2 miliona jedinica automobila. A Toyota je najveći proizvođač i najprodavaniji auto na svijetu, ako se ne varam. E, zašto lepo Nemci ne uzmu, znači, to od tih 40 miliona tona, ili od tih 30 ili od 20 miliona tona, nek kopaju 2-3 miliona tona, 5 miliona tona i to će da im bude dovoljno za narednih 50 godina da proizvode automobile, pa onda posle neka kopaju drugih 5 i tako dalje, tako dalje. Ne, nego su došli, oni su došli nama da ponude da mi imamo taj, i da oni pri tome kad to kopaju ostvare kvantni skok. Oni bi znači ostvarili kvantni skok i oni bi prestigli i Norvešku sa naftom, i Švajcarsku, ono što sam pričao, i Švajcarsku sa bankama, i Singapur, i sve te zemlje koje su ispred njih, koji imaju veći bruto dohodak. Pošto taj bruto dohodak nije jedini parametar, ali je najvažniji parametar, najvažniji pokazatelj stanja neke ekonomije. Znači, Srbija se nalazi među 7-8, ako računamo i Gruziju, i Jermeniju, znači tamo Kavkaz, među 7-8, 7 ili 8 objektivno. Đilas kaže četvrta najslabija kupovna moć, nisam baš siguran da je tako, mislim da ipak imamo veću kupovnu moć, recimo od Jermenije, od tu smo i nešto malo veće od Gruzije, pošto Gruzija u zadnje vrijeme zbog političkih razloga je otišla gore, odnosno na svoje susede, približavaju nas se što se tiče ekonomije. I od Azerbejdžana mislim da imamo veću kupovnu moć, od Jermenije, od Gruzije, od Ukrajine, od Moldavije, Bosne, Makedonije, Albanije. Ali kažem, sve te zemlje su tu negdje, na primjer Albanija se isto približava, stalno ima veći rast od nas ekonomski. I tako da nije baš tačno ni to što Đilas kaže, ali još manje tačno to što Vučić kaže. Vučić, on čak izbjegava to stalno, on izbjegava da vam kaže da vidimo koji smo mi u Europi što se tiče ekonomije, što se tiče kvaliteta života, koji smo mi po redu. Sad opet odlazim na neku drugu temu. Nego stalno naglašava, evo sad 100.000 dinara prešla plata, mi imat ćemo 1.200, 1.400, 1.600. Znači, ali on izbjegava uporno da uporedi sebe sa drugima, da uporedi Srbiju sa drugim zemljama, pa onda da vidimo koliko je on stvari uspješan. Znači, on u principu nije, on na televiziji ističe ono što je njegova prednost. Znači, ističe, ne znam, kupio je vozove brze pruge, bla, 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 bla. Opet,
a na nekim drugim poljima je tajac, bukvalno negdje čak i katastrofa, bukvalno. Recimo u zdravstvu, evo, ja sam lično imao prilike da se uverim, u zdravstvu je jako malo toga uređeno. Znači, kad odete da se snimate ultrazvuk, treba da se čeka po mjesec, mjesec i po dana. I dobro, otišao sam da snimim, jeste novi aparat, ali sam onda otišao i na drugu bolnicu gde je stari aparat od pre 100 godina i također se čeka mjesec i po dana. Tako da, i taj novi aparat, to su bile donacije neke japanske, ne znači da nije bilo toga, ni toga ne bi bilo. Znači, to nije zaslužan Vučić, nego tu došle neke donacije u tu bolnicu, nije bitno. U Smederevu bolnicu, konkretno pričam. Ako se ne varam, mislim su bile donacije, nisam 100% siguran, pošto je bilo nešto, mislim da je stvari cela bolnica od donacije obnovljena. Mada nije to nešto toliko, znači ja sam bio tamo, nije to nešto toliko da vi uđete, ne znam ni šta su toliko to obnavljali, stvarno se ne vidi nešto. Možda kažem te neke aparate, što jeste važnije, mislim, aparatura, instrumenti od neke šminke na zgradi i tako dalje. Uglavnom, znači, negde je, on ističe na Pinku, gura ono što je pozitivno, što je dobro, a skriva ono što je loše, a ima mnogo toga lošeg, baš mnogo toga lošeg. Kao što ima i mnogo toga dobrog. Ali njegovi rezultati nisu nadprosečni, ne zaslužuje ovoliko da vlada, jednostavno, previše se krade, znači, nemoguće da toliko ljudi, sad sam se udaljio od teme, ali to po običaju, jednostavno, ne mogu da izbjegnem to da se udaljujem od teme, nemoguće da toliko ljudi stalno priča o nekoj krađi, o korupciji i stalno tu korupciju vezuje za istu, za jednu manju grupu, relativno manju grupu ljudi čija se imena stalno vrte oko te korupcije i nemoguće da nema nikakve korupcije. Nemoguće da u Rumuniji Laura Kovesi u 2-3 hiljade činovnika, ministara, poslanika pohapsi i da danas Rumunija ima skoro dva puta veću kupovnu moć nego Srbija, a nekad je bila bukvalno stvarno baš siromašna odnosno na Srbiju, znači dolazi su Rumunija kod nas da radi i tako dalje. Nemoguće da je u Crnoj Gori, a u Crnoj Gori su bile neke hapšenje počele, vidim. I Crna Gora isto je ispred nas. Znači Crna Gora ima veći bruto dohodak, veće plate, veću kupovnu moć od Srbije, nešto malo veću, ali veću. Tako da nemoguće da nema kriminala, znači kriminala ima mnogo, tu sam siguran 100%, previše ima kriminala, previše ima korupcije. I umjesto da na toj strani tražimo neki napredak ekonomski, znači da taj novac oslobodimo, da ga vratimo u ruke građana, da te tokove koji sad trenutno, ajde, kako da kažem, znate ono kad se na kravu ona električna muzala nakače, da to skinemo, da ta električna muzala skinemo i da zakačimo narodne, ne znam kako se zovu te narodne aparate za muženje krava, što bi rekli. Znači da to prebacimo, da to mleko odlazi u narodnu kasu, u narodni džep. Ne kopanje. I, znači, pokazano je milion zemalja ima tu, evo imate Chile. Evo Chile kopa već, ne znam koliko on kopa, deceniju, dve decenije, ne znam koliko dugo, baš sam čitao skoro. Znači, jako dugo kopaju, već litijum, imaju mnogo više rezervni litijum od Srbije. Imaju fabriku automobila, Teslu, Tesla proizvodi u Čileu, imaju baterije, fabriku baterija također, to mislim da imaju više fabrika baterija i Čile, šta mislite koliko je trenutno bruto dohodak? 28.900, znači isto kao i Srbija, 28-29 hiljada dolara po stanovniku. A što je još gore, Čile ima i veći dohodak od Srbije. Znači Čile je pre 5, 6, 7, 8 godina, kad je također kopao litijum, imao veći dohodak od Srbije, a sad ima manji. Znači, tako da to nije utemeljeno. Ajde, dobro, Bolivija je malo drugačije. Samo trenutak. Bolivija je nešto drugačije, zemlja, drugačiji sistem, drugačije uređenje, neka totalna, tako kažem, diktatura, neki polukomunizam, ne znam kako da ga nazovem, diktatorski polukomunizam. I tamo, ne znam, oni su, koliko sam ja čuo, oni su tamo prvo to dali nekim zapadnim kompanijama da eksploatišu, pa to nije išlo, ne znam šta je bilo, pa su onda to nacionalizovali, pa su valjda posle ponovo dali, pa su sad ponovo nacionalizovali. Kod njih je još uvijek to, imaju ogromne rezerve litijuma, ali se ne kopa ni približno koliko bi moglo da se kopa. I ono što je pozitivno i kod Bolivije, i kod Čile, i kod Argentine, i Argentina isto ima ogromne, evo vidite, Argentina ima ogromne rezerve litijuma i kopa litijum, i ima fabriku baterija, nisam siguran, mislim čak da ima i fabriku automobila,
Mislim da ima, da ima. I Brazil, Argentina i Čile imaju fabriku automobila u Južnoj Americi. I evo vidite, finansijska kriza, inflacija, nema šta. Sad u cene u Argentini, sad je inflacija spuštena dole, dosta, spuštena nekih 4, 5, 6, 7, 8, nešto malo više nego u Srbiji. Ali su cene toliko porasle u zadnjih tih par godina da sad, na primjer, vi, ne znam, hoćete popiti jedno pivo u centru Buenos Airesa, to će da vas košta, ja mislim, 4-5 evra, 6, a nekad je bilo samo evro, recimo, bilo jeftinije čak i od Srbije. I Argentina isto, znači, tamo dosta ljudi, osim tih većih gradova, tu i tamo, malo ti nekih razvijenih mikroregija, da je dosta koncentrisano stanovništvo, ostatak zemlje živi dosta loše, mislim da žive dosta loše nego u Srbiji, kvalite života. A oni isto kopaju litijum. Znači, ove druge zemlje, Austrija, Finska, ne znam, mislim da su neke zemlje već i kopa litijum i također nisam primijetio da se to nešto odrazilo, ne znam, da biš u Španiji, ne znam, da ima još jedna, dve zemlje da se već kopa litijum. Znači nisu Austrija i Finska prve zemlje koje ćemo se kopati litijum u Evropi. Ima zemlje da se već kopa litijum, samo ne znam koja je tačno, da li je to Španija, da li je to Francuska, Engleska, negdje se već kopa. Zašto nije dobar taj projekat Rio Tinto? Znači, on možda u početku i neće da izazove tolike posledice u početku, neće to toliko da se oseti. Ali malo po malo, što se više bude gomila taj otpad, pa što se više budu te hemijske substance, kako da kažem, rasta uticaj njih na tle, na taj neki ekosistem na kom se nalazi taj otpad, bit će sve gore i gore. I nije to, i to nije vrhunac, nije vrhunac štete, što bi se reklo. Vrhunac štete je taj što će, kad otvorimo jednom Pandorinu kutiju, kad otvorimo jedan rudnik, i to baš rudnik na teritoriji gde imamo najbolje pijaće vode, gde imamo plodnu zemlju, ajde manje više plodnu zemlju, ali imamo najbolje rezerve pijaćih vode. Znači voda je neki resurs koji je milion puta vredniji od bilo čega, od zlata, od srebra, od bilo kojih ruda, ne znam, bilo kojih para. Mi baš hoćemo tu da kopamo. Baš smo našli da otvaramo stanicu metroa na Makiškom polju gde se nalazi izvorište vode za grad Beograd. Znači baš mora tu je plan, tu su Francuzi rekli da tu treba da se kopa, da tu treba da se gradi i stanica i depo metroa i tu će biti i stambeno naselje i zbog toga što će biti stambeno naselje, što neki investitor želi da navuče sebi jeli, profit, da bi se taj profit jedno, dva, tri puta uvećao, onda mora tu da bude stanica metroa, a neko je našao za shodno da tu treba da bude i depo isto. Depo to znači da će da oni vozovi koji nisu trenutno u saobraćaju, da se servisiraju, da se, kako se kaže, da se održavaju i tako dalje i tako dalje, ili oni koji su već i služeni da tu stoje i tako dalje dok se ne reše njihovo pitanje. Baš su tu našli da tu bude i znači kao da je neko, kao da ima neko ima neku agendu da baš najveći pritisak stavi tamo da kao da neko ima stavljanje niša na srpsku vodu čistu. Tu na Makiško polje, ovamo u Jadru gde imamo najveće rezerve, najkvalitetnije vode, ne znam, možda negde samo na jugu, možda ili negde kod zapadna Srbija, negde Užice, Pazar, možda ne znam, možda ima neka bolja, ne vrem, voda, pijaća. Ima još vode, ali ovo je, mislim, ko sam ja čuo, najveće rezerve vode i najkvalitetnija voda pijaća. I baš neko se nameračio tu, i em, pored toga smo još prodali 100 izvora lekovitih, uglavnom lekovitih voda, znači po banjama, u rosu koji pijete svaki dan. Znači to više, taj izvor više nije u vlasništvu države Srbije, nije u vlasništvu naroda jednostavno, građana, nego u vlasništvu privatnog kapitala. Ne znam, prvo su bili neki Amerikanci, kupili Coca-Cola, ne znam ko, pa je to menjeno, ne znam sad ko je tu vlasnik, pa imate ovu vodu, ne znam, to je isto se tu negde nalazi, ne znam dakle, mislim da se tu isto negde isto izvor koja se isto prodaje. Uglavnom, oko 100 izvora koje Coca-Cola koristi vodu za da puni, da se proizvodi napitak, poznati Coca-Cola, što je možda negde i malo iskrenavljenje, ako stvarno koriste tu vodu za Coca-Cola, što je malo iskrenavljenje, jer to je lekovita voda i kad vi natrpate šećer, fosfate i onu bazu i ne znam šta još ide u Coca-Colu, one sve veštačke, one sintetičke, hemijsko-sintetičke dobijene one hemikalije koje se koriste uglavnom ili za konzervans ili kao konzervans ili kao poboljšivači ukusa.
znači daju neku aromu ili za boju, šta god, vi praktično uništavate tu vodu koja treba u stvari da ima neko lekovito dejstvo, da se kao i rosa, da se pakuje, kao i problem voda, da se pakuje u flaše i da se prodaje, da ljudi to piju kao čistu vodu, a ne kao Coca-Cola. Znači, kao da se neko nameračio na srpske rezerve vode, da kupi sve, da sve stavi pod svoju šapu, što bi rekli, da ima kontrolu, znači da može da ostavi bukvalno Srbiju bez vode jednim pritiskom na dugme, kako se to kaže, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, što se tiče kopanja, to apsolutno ne, u to sam siguran, znači ako nisam nikakav stručnjak, nikakav ekspert za to, tu nema, jednostavno nema razgovora. To je stvar, potpuno jasna stvar. Aleksandar Vučić, Ana Brnabić i već ne znam ko su tamo nešto obećali. Znači obećali su Šolcu ili već kome tamo, von der Leyen ili već kome. A Šolc i von der Leyen opet s druge strane u dogovoru ili po nalogu ili već kako nekih viših struktura, znači pod pritiskom nekih korporacija, velikog kapitala, od koga oni također zavise, znači pritiskaju Vučića, a Vučić, bojeći se da ne izgubi vlast, je naravno legao na rudu i onda sad on mora, kako zna i ume, da izgura u Srbiji da se taj Rio Tinto kopa mimo narodne volje. Umjesto da kao svaki častan pošten moralan čovjek da kaže ja ovo ne mogu, znači vidimo čemu se radi, ja ovo ne mogu da radim, znači ne želim da budem protiv sopstvenog naroda, protiv sopstvene zemlje, protiv da dopustim da stavim pod toliki rizik ogromne količine pijaće vode koju zemlja posuda, koja je, da kažem, milion puta vrednija od koliko god da se tu nalazi litijuma, ona je milion puta vrednija od tog litijuma. Ja ću da podnesem ostavku i da raspišem, ne znam, da raspišem izbore ili ne znam šta, ali problem je u tome što kad on raspiše izbore, kad dođu ovi drugi, vidjet ćete, evo sad, na primjer, Marinika i ovi pričaju, mi smo protiv litijuma, mi smo ovo, mi smo ono, i tako dalje, i vidjet ćete kad dođu na vlast i kad odu tamo u Berlin, u Washington, i onda vidjet ćete posle 2-3 mjeseca oni će promeniti priču, pa mi smo, nismo znali, mi smo pogrešili, ipak treba da se kopa, i tako dalje. Što je dokaz da građani ne vladaju, nema nikakve demokratije, nema, znači evo sad, apsolutna većina građana je protiv kopanja, i umjesto da u normalnim nekim okolnostima, kakvi bi trebalo da budu, nekim demokratskim okolnostima, kakvi skoro da ne postoje na svetu, znači, vlada bi trebalo da kaže da vrati taj, stavi taj moratorium. Građani su protiv, 2/3 građana je protiv, građani su, sve ankete to govore. Kamo sreće da je ova vlast normalna, da nije, moram to da kažem, da nije pokvarena, da nije korumpirana, da ne namešta izbore. To je više nego očigledno, svi mlađi ljudi znaju, videli su na internetu da se izbori kradu. Znači, to niko neće da me ubedi više da se izbori se kradu, to je evidentno. I kažem, da imamo neku normalnu vlast koja je razumna, koja ne krade izbore, pa da raspišemo neki referendum. I to bi moglo da se organizuje, znači da se organizuje parcijalno. Znači, sad recimo ovako, ove nedelje organizujemo referendum u te dve, tri opštine, sljedeće nedelje u sljedeće tri, četiri, da bi to moglo lakše da se kontroliše, razumete, ne bude odjednom, možda će to neko da kaže, što možda da košta, ne znam šta i tako dalje, skuplje, ne znam, ali da bi se obezbedilo da mogu da se ti izbori, da mogu recimo te organizacije da recimo, pošto Ćuti Vere, znači ako Ćuta, da se obezbedi da recimo da Ćuta koja ima malu organizaciju, nema novca, nema toliko kapitala za sebe podršku. I on ne može da obezbedi da u jednom danu kontroliše celu Srbiju, da pošalje kontrolore u celu Srbiju. Ako biste organizovali svake nedelje po 3-4 opštine, onda bi neke manje organizacije, grupe građana mogli da se organizuju i da pošalju u svako izborno mesto kontrolora i da ti izbori stvarno budu pošteni. I to opet je pitanje da li bi bili pošteni, zato što bi vlast opet, oni bi opet na očigled ovih kontrolora bi nešto mutili tamo i tako dalje, i opet bi ispala bi neka frka tu po medijima i tako dalje, po internetu više. Međutim, pošto ove male stranke nemaju nikakvu viralnost na ovim medijima s nacionalnom frekvencijom, to bi se zataškalo, Vučić bi izašao kao, vidite, evo, mi smo održali referendum, sve je pošteno, sve je regularno, građani su za,
litijum i to je završena priča, tako dalje. Tako da, zbog toga što imamo takvu vlast kakvu imamo, ti referendumi jednostavno padaju u vodu. Ali ja vam kažem, ti referendumi uopšte nam nisu ni potrebni. Nama referendumi uopšte nisu ni potrebni, jer vi imate danas pored ovih tehnologija, Vučić tačno zna, on prati tamo, on čak je angažao iz razne te neke timove iz Izraela, čak neku firmu iz Rumunije, iz ne znam da je još, neke stručnjake, i oni tačno prate javno mnjenje i oni tačno znaju kad on ima veću podršku, kad ima manju i prema tome se on vodi kad nudi izbore, kad ne nudi i tako dalje i tako dalje. Znači može tačno da se izmeri i bez ovaj izbora, može da se otprilike izmeri da li je po nekom pitanju kakvo je mišljenje javnog mnjenja. I ove ankete su sigurno tačne, ovo što je, kaže da negde 55-60% je protiv, 20% je 20-25% je za, i tih, ja vam tvrdim, tih 25 za, da je od tih 25% su za, da je nekih 90-95% stvari protiv, ali zbog toga što su vezani nekim interesima za Srpsku naprednu stranku, onda su se oni deklarišu kao da su za. Ne smiju, kad su im postavljene, vjerojatno ti neki anketari, kad su im postavili pitanja, oni su odmah u glavi upali lampicu, čekaj, ja sam tamo, moj sin, moja čerka ili moj brat ili moja majka ili moj otac su SNS ih zaposlio, ne znam, u penzionom fondu ili negde u gde god, ne znam, ja u nekoj javnoj instituciji, u muzeju ili negde radi i tako dalje, ima solidnu platu, lagan posao, bolje da ja kažem za sad ja iako sam protiv, bolje da kažem za, ipak što je sigurno, sigurno, ne znam koji ovo midi, gde će to da izađe i kako će gde ću da se ekranizujem i gde ću na kraju da završim. Tako da ovih 55 i 25 čak i nije realna slika je da je možda 75-80% je protiv, 10% je uzdržano i možda 5% je za. I tih 5% za većina nisu glasači Srpske napredne stranke, nego su ljudi kao što je Biljana, znači te neke birokrate i tako to. Znači ljudi kojima je važnije to da Srbija bude na nekom zapadnom kursu, znači da se poklapaju interesi, da se poklapaju stavove Srbije sa stavovima ovih zapadnih zemalja, i to im je negde važnije od kopanja litijuma, od ekologije, od zaštite životne sredine i tako dalje i tako dalje. Tako da pozivam sve građane da daju svoj doprinos, znači sve one koji su protiv kopanja, a velika, velika većina građana je, siguran sam, iskreno protiv kopanja, da kako god mogu im daju svoj doprinos protiv kopanja. Znači kogod može, gde god se organizuju protesti u nekoj vašoj blizini ili dalje, kako ste u mogućnosti, znači idite na proteste. Ako niste u mogućnosti baš da idete na proteste, onda naći neki svoj način, znači delite šta god vidite što vam deluje interesantno, što ide u prilog, što promoviše kampanju, promoviše stav protiv kopanja, znači podelite na svojim Facebook stranicama, na Instagram stranicama, na YouTube-u. Možete da pravite ovako klipove kao ja, znači neke govorne, audio, video, šta god, podcastove, kao se to kaže na engleskom. Bilo koji, svaki aktivizam protiv je poželjan, znači najvažnije ako možete da se pojavite na što više nas da se pojavi, znači na tim nekim protestima. Ako ne može, kažem, ako baš niste u mogućnosti, kako god, ali bitno je da svako da neki svoj doprinos i to će puno značiti. Jer vi ako svako od nas podeli neku vest, recimo, ako puno nas recimo prati tamo Ne damo Jadar, ono je u Facebook stranicu, imate, eto ono da vam kažem, da i ja ispromovišam, znači imate Facebook stranicu, ja mislim da Ne damo Jadar ili, da, mislim se tako zove, Ne damo Jadar, znači tamo zapratite tu Facebook stranicu i koliko možete, nekoliko možete, nego delite sve njihove objave, vesti i tako dalje, da se to pročuje među građanima, i to je jedna vrsta doprinosa, znači koliko toliko, znači koliko može da se nekako izborimo s ovim, jer kažem, ako sad ne zaustavimo ovu jadru, a tu jadru je samo početak, siguran sam u to, i ne samo što je samo početak, nego baš udara tamo da
da je najviše boli tamo da je najosjetljivija Srbija, znači udara direktno na pijaće vode. Znači direktno stavljamo pod rizik, to je evidentno, ne treba biti stručnik, da stavljamo pod rizik najbolje pijaće vode u Srbiji. Jer vi pogledajte šta se dešava pre 30, 40, 50 godina, pre 50, 60 godina. Znači, ja sam slušao moje starije, znači slušao sam moju majku, slušao sam moju babu. Ako njih zima nije mogla da prođe, polovina dana u zimi je bio sneg po jedan metar, metar i pol. Znači, oni su samo živjeli, bili su klinci, deca ili tineđeri ili mladi ljudi pre samo 40, 50, 60 godina. Polovina dana zimskih, znači od 21. oktobra do 21. kad je, do 21. marta. Skoro polovina ili polovina dana je bio sneg koji je makar 50 cm, metar u njihovo vreme. U moje vreme kad sam ja bio klinac, bilo je 20 dana, znači trećina otprilike. I nije, retko kad nije nikad bio sneg metar, ali bio je jednom, se sećam i dva puta, bilo nešto kao 60-70 cm. Bilo je baš ono, sećam se, nisam mogu u školu da idem i tako dalje, autobus morali su da izlaze bagere da kopaju. Ali je bilo uvek jedno 20 dana zime da bude sneg od 20, 30, 50, 60, do 50 cm, 60. Evo sad, ovi klinci, evo prošle zime uopšte nije bio sneg. Znači, klima se menja. I ta klima se menja zato što se otapaju oni gore glečari i tako dalje. I ima sve manje od tih glečara jedan dobar deo hladnog vazduha, svežine mi dobijamo od tih glečara. Možda su oni jako hladni. Oni kad se otapaju, ta hladnoća, oni na neki način emituju tu hladnoću. Emituju taj neki hladan vazduh i to se spušta dole na Evropu. Utiče i na sve ove struje, morske kretanja, taj neki složeni hidro sistem, aj tako da kažem, neku hidrodinamiku. I zbog tih nekih klimatskih promjena, zbog uticaja, kažem, i tog i emitovanja i ugljen dioksida i sumpor dioksida i drugih ovih zagađivača, stvara se taj neki efekat staklene bašte, znači neka pregrada koja zadržava topao vazduh i taj topao vazduh i još neki drugi faktori otapaju tamo te, ajde sad da ne pričam, nisam ja stručnjak, ali uglavnom otapaju se gore ti glečeri i sad već više od pola, zadnjih par desetina godina, više od polovine te mase se već utopilo. Znači samo za nekoliko desetina godina se utopilo koliko se otapalo u prethodnih 500 godina, 1000 godina. Tako da sad jasno se vidi da smo već uništili, da smo već poremetili klimu. I ne samo to, nego vi nemate više, na primjer u Nemačkoj ste pre 50, 60, 70 godina mogli da pijete vodu sa česme iz arterskih bunara, iz arterskih ovih česmi i tako dalje. Evo sad svi Nemci piju uglavnom flaširanu vodu, znači kupuju vodu. Evo i ja kupujem vodu ovdje kod mene u selu, zato što ova voda koju koristim kao tehničku vodu, malo nešto jače od toga, iz hidrofora lokalnog, znači pomoću vodene pumpe koja izvlačim. S njom mogu samo da se umivam i mogu tako da zalivam baštu i tako neke stvari. Znači kao tehnička voda i eventualno za umivanje može. Ali za piće nije, zato što je prepuna kalcijum karbonata i zagarantovano da ćete dobiti kamenu bubregu ako koristite duže vreme, znači zagarantovano bolest. Ima, ne znam, sad nisam, nije niko, ne znam da li neko, ne sećam se kad sam zadnji put, jedan sam je nosio, znači u laboratoriju. Nije bitno, neke vežbe sam radio eksperimentalne i prema tim rezultatima utvrđeno da ima nekoliko, za 50-60% više od dozvoljenog tog nekog kalcijum karbonata, ta takozvana tvrdoća vode. Bar toga se sećam sigurno. Ali, kažem, malo po malo narušavamo životnu sredinu. Evo sad, kažem, evo, tek juče sam primijetio 2-3 vrapca kod mene u dvorištu. Ne sjećam se kad sam ih vidio celo leto, a nekad kad sam bio mali ih je bilo na stotine ovde. I vrapci su isto indikator životne sredine.
Znači, tamo u Kini su pobili 90% vrabaca. A zašto su pobili? Baš zbog toga što Kina počeli su masovno, znate sami kakvi su ti kvazi komunistički režimi. To je masovno krčenje šuma, industrializacija, brane se grade, masovni projekti, znate ona komunistička muzika, ono mi to se pali, ta slika u glavi. Ono, ruši se, seku se šume, ruše se zidovi, znači masovno uništavanje ekosistema, bukvalno zbog nekog ekonomskog, to su u komunizmu, tom kvazi komunizmu predstavlja kao neki progres, kao progres nacije, kao budućnost čovečanstva i tako dalje. I naravno sve pod okriljem komunističke partije. I oni su uništili, u Kini je dosta narušeno ta neka ekologija, ekosistemi. Videli ste u Kini, to je mali deo kulture, ali videli ste da tamo od svaki drugi, treći kad idete u te veće gradove nosi masku. Ne samo u Kini, doduše i u Japanu se to viđa, ali i u Japanu je nešto malo zagađeniji vazduh od proseka. Imaju neke lokacije da je vazduh čak i jako zagađen, ali u Kini, cela istočna Kina, koja je mnogo više industrializowana od zapadne Kine, pa i od centralne čak, da ima takođe nekih većih gradova. Cela istočna Kina, indeks zagađenja vazduha vam je u proseku 300-400, baš sam gledao, znači na jednom mestu 999, na jednom 700, na jednom 200, na jednom 400, na jednom 500, govorimo o urbanim sredinama. Dok recimo u istočnoj Evropi prosečno zagađenje vazduha je 60, 50-60, znači negde 50, negde 30, negde 70, 50, 55, 60. Znači imate, na primjer u Srbiji ima jedno dve, tri lokacije, da je cementara Popovac, da je malo zagađeni vazduh Obrenovac, ima jedno dve, tri lokacije, četiri, da je Užice, Smederevo, znači to obično bude malo nešto viši, da je indeks zagađenja, ali i u Srbiji nije mnogo gore od toga. Ali ako nastavimo ovako, ako kopamo Rio Tinto, pa onda kopamo, već kopamo bor, neki kao kažu, pa što ste dozvolili u Skupštini, pa što ste, evo, bor se kopa i niko ništa ne reaguje. Ne, niko ništa ne reaguje se, ali kao, eto, bor se kopa i ono. Bor se već kopa od bivše Jugoslavije, znači to je već raskopano, to je već uništeno, tu već da se zaustavlja kopanje, šta znam, tu više treba intervenisati, treba intervenisati oko tog nekog poštovanja, ti nekih ekoloških standarda, pošto se ne poštuju. Znači, nešto se vjerojatno malo i poštuje, ali puno stvari se ne poštuju, to sam siguran, jer sam video sam uživo video klipove, ljudi su snimali uživo i video sam da stvarno su one reke crvene i da ima puno tamo zagađenja. O onim kopovima, kako izgleda, neću da pričam, to stvarno izgleda kao na Marsu, kao krater, bukvalno, katastrofalno. I to u samu zgradu, znači zgrada, koliko izađete iz centra grada i odmah se već vide, ti stanete na jednom mestu, bukvalno uz ivicu, uz urbani deo grada, ono počinje ambis, počinje taj neki kop. Tako da, sve to je pritisak, Srbija od ovoga neće imati sigurno sam neke koristi, čak i da ima, nije vredno, ali sigurno sam da neće imati ni približno tolike koristi koliko Vučić kaže da jeste, jer sami brojke govore, matematika govori da neće imati. Čak i da automobile pravimo, neće to da bude neki, ne znam kakav, kvantni skok, jer ni druge države, ni jedna država, nemate ni jedan primjer, ni jednu državu koja je napravila kvantni skok tako što je kopala rudu, pravila baterije i prodavala automobile. Čak i ta firma slovačka koja treba da proizvodi baterije, koja je isto povezana od deo grupe Rio Tinto, i ona čak mora država da joj da 400 i nešto miliona evra subvencije da bi došla ovde da pravi baterije. Znači čak ni oni neće oni da dođu, nemaju ni oni interes da dođu ovako. Nego mora država da im daje 400 i nešto, znači izgubit ćemo tu još 400 miliona evra, kad ćemo sve te pare da vratimo. Znači tu prvo Tinto, kad će Rio Tinto da vrati se? On, Rio Tinto treba da uloži 2,5-3 milijarde skoro dolara, treba da uloži u tu infrastrukturu, da se napravi tu lokalnu infrastrukturu, ne ovu. Država je već uradila dobar deo infrastrukture, pristupni putevi, saobraćajnice, ne znam šta je što treba, gas, ovo ono, nego infrastruktura na licu mesta, znači te neka postrojenja za preradu, laboratorije, kopovi dole, da se iskopa zemlja, mašine, to sigurno 3, 2,5-3 milijarde dolara minimum.
Znači, njima će trebati ogromno vreme samo to da vrate. Tako da će oni u prvo vreme, njihov profit će biti nikakav, nula. A vi imate rudnu rentu, treba da dobijete od tog profita. Znači, vi od onog što firma zaradi, kad kažem zaradi, mislim bruto profit minus troškovi, znači ostaje neto profit. E, od tog neto profita vi treba da dobijete rudnu rentu. E, pošto firma u prvih 10 godina sigurno treba da kopa da bi samo vratila te 3 milijarde, da bi vratila to što je potrošila infrastrukturu, što još su i 500 miliona potrošili, i to treba da vrati. 500 miliona su potrošili na istraživanja do sad. Tu je bilo svega i svačega, ja sam siguran da tu neće niko da me ubeđuje da tu, a nisam, u stvari, ajde, reći ću da budem korektan politički, nisam siguran, ali sam, ne smijem da tvrdim da je to tako, da je to tačno, ali sam poprilično ubeđen da je tu bilo puno podmićivanja raznih tih nekih struktura i političkih i nepolitičkih struktura. Čak verujem da i nije nemoguće da i ovi ljudi iz naučnih krugova. Dobro, njih je možda samo jednostavno Rio Tinto samo angažao za novac i dobro im platio, malo nevjerojatno više nego što se to plaća. Tako da, uglavnom, ovo je neki sukob, može bukvalno da se svede na sukob između volje građana, znači nekog iskrenog ekološkog patriotizma i potrebe da se zaradi novac. I to, kažem, gro tog novca neće ići, neće zaraditi građani, nego će zaraditi te neke velike korporacije. Znači, čak i kad bi građani zaradili novac, opet se radi o borbi između potrebe da se zaradi novac i iskrenog ekološkog patriotizma. A kažem, mi nažalost imamo tu jednu veliku štetu koju su građani dopustili kroz istoriju, kroz stotine godine razvitka političkog sistema, da se na vlasti ne samo kod nas nego u svetu ustavila jedna grupa ljudi, tih nekih birokrata, upravo to je neki tip ljudi upravo kao što je Biljana Đorđević. Kažem još jednom, Biljana mi je ovako kao osoba jako simpatična i znači sve ukupno i kao žena, kao osoba i tako dalje, ne pričam sad, vjerojatno već žena je udata i tako dalje, nije bitno. Ali to je jedan skup ljudi koji imaju takav mozak, takav način razmišljanja da sve razmišljaju kroz neki novac, kroz znači kroz profit, kroz novac. Čak možda nije kao Biljana, nije, mi ne deluje baš da neko kod baš da je toliko opsednut novcem, ali te neke, kako ih tu zovu, tehnokrate, znači ljudi koji, ja radim svoj posao i kako mi se kaže i tako dalje i tako dalje, i a njima upravljaju oni koji su opsednuti novcem. Znači oni od njih dobijaju plate i oni, kako im dominantni vetrovi, dominantni narativi, dominantne težnje, dominantni politički i ekonomski interesi nalažu, tako se oni u skladu s tim i ponašaju. E, i zbog toga mi imamo situaciju da građani nemaju vlast, nemaju kontrolu uopšte, ni na čime, bukvalno, ne samo u Srbiji. Veliki je problem to što nije to samo u Srbiji, nego to i oko nas. Znači, ti ljudi su u tim nekim upravnim strukturama i tako dalje i tako dalje. I eto što je možda još gore kod nas, zato što ste vi ste u početku Srpskoj naprednoj stranci imali ljude koji, kako da kažem, nisu imali dovoljan broj ovakvih ljudi kao što je Biljana Đorđević, ali njima su trebali ljudi kao što je Biljana Đorđević, ali da su još u tome još malo i skloni korupciji, da imaju putera na glavi, što bi rekli. Znači, ajde, opet ću da kažem, to je moje mišljenje, ne smijem da tvrdim da je sigurno tako, znači ne tvrdim to iznosim neko moje mišljenje koje ne mora bude tačno. Recimo, ja smatram da u tu kategoriju bi mogli da se uvrstaju, recimo, Siniša Mali, Goran Vesić, puno tih nekih ljudi, Mlađan Dinkić, znači te neki ljudi koji su već bili u tim nekim krugovima, koji imaju već te neke veze sa tim nekim svetom spolja, na neki način, i u toku su sa svim tim. Kako se to popravno kaže, imaju kapaciteta za to, kako skoro je rekao neki profesor, kao za Gorana Vesića, ima kao nešto upoređivo Šapića i Vesića, pa je to da kaže kao Šapić je više sportista, on se ne razume u to, nema kapaciteta, nema mozak za to, a kao Vesić već dugo vreme to radi, ima kapacitet, tako dalje.
pametnijeg za to, ne znam kako da kažem. Ja to kažem, tupav je za nešto ili nije tupav. E, i, a, mada vidim da je i Šapić se sve više više ponaša kao Goran Vesić, sve više više se šlifuje u tom pravcu. Sad, koliko su stvarni njegovi kapaciteti za to, dok li će do dogora, to će da vidimo. E, i zbog toga su Vučiću trebali takvi neki ljudi, zato je on doveo i Sinišu Malog, i Gorana Vesića, i Mlađana Dinkića također postavio, ali Mlađan Dinkić je bio toliko nepopularan u narodu da je na kraju mora da ga prvo ga postavio za šefa, iako ga je pljuo pre toga najgore, postavio za šefa saradnje sa Arabskim Emiratima, pa postavio je nekim drugim funkcijama, da bi na kraju, ne znam, skoro je bio nešto sa Sberbankom ruskom, neki upravni odbor, ne znam šta je, nemam pojma. Znači, to su takve, takav tip ljudi, recimo Božidar Đelić. Evo sad, da su takve okolnosti, da su takve okolnosti, ja mislim da bi Aleksandar Vučić vrlo rado pozvao i primio i Božidara Đelića da bude da nije isto tako jako nepopularan kao Dinkić. Primio bi ga sad da bude isto u nešto u vladi, neki ministar i tako dalje. Zato što mu trebaju takvi ljudi, ali Srpska napredna stranka nema. Srpska napredna stranka ima ljude više iz naroda koji nisu tako, nemaju šlifa za to, da ne kažem sad da ne iskoristim neku drugu reč, nemaju kapaciteta da se time bave. Znači imate neke, imate korumpirane ljudi, imate kao što je onaj bio onaj što su ga stavili iza predsjednika opštine, njemu se, ajde sad možda nije lepo da kategorizujem ljude, ali njemu se iz očiju vidi da je sklon kriminalu, znači onaj plavi kako se zove, ne znam kako se zove, znači ja sam u startu vidio da, ali on ima taj neki, ajde sad da se ne izražavam grubo, ali ima taj neki seljački, ne znam kako to vam objasnim, ali na seljački način korumpiran, ne znam kako to da nazovem. Znači imaju taj neki tip ljudi, ali njima trebaju ljudi koji imaju i kontakte u inostranstvu, ne samo u inostranstvu, ne samo da imaju kontakte, nego da imaju to nekog šlifa za to, da su u tim krugovima i tako dalje, da ne moraju oni sad da svoje kadrove obrazuju ponovo i tako dalje, da li će uopšte da ih nađu i tako dalje. Znači ljudi koji su već formirani i onda mi je mnogo lakše, eto tako da samo inkorporiraju te ljude i zato su oni doveli Sinišu Malog i Gorana Vesića. A drugi razlog je to je zato što, kažem, ovi su imaju puno afera iza sebe, tako da Vučić može da ih drži pod, iako su, mislim da se ne lažemo, budimo objektivni, mislim da je Siniša Mali posebno ovako, bar meni deluje da je dosta bistri i inteligentniji od Aleksandra Vučića. Ajde da ne kažem i sposobniji, ali jednostavno zato što, kažem, Vučić zna da on ima nekog putera na glavi i tako dalje i zato ga drži. A i možda su i uspostavili umeđu vremena neke dobre odnose, možda se vidim s prijateljima i tamo uručaju zajedno i tako dalje. Tako da, to su neki razlozi zašto su ti ljudi dovedeni tu i ta grupa ljudi, takvi ljudi su najveća smetala da se uspostavi neka volja naroda, da se uspostavi neka direktna demokratija, jer stalno, oni stalno ubeđuju ove ljude koji, kako da kažem, a moram to da kažem, slabije obrazovane ljude, stalno im uspeva da ubede te ljude da glasaju za njih. Znači, oni neće, treba neko odavde iz nekog sela ili iz nekog grada, neki čovjek koji je može završiti osnovnu školu i ne znam, razumete šta ću da kažem, da biste njega ubedili, znači on njemu, za njega ima par tih nekih ljudi koji su, što se kažu, ti narodski ljudi, tako nadam da tako kažem, i onda njih istura u prvi plan i onda zbog toga ovi glasaju za njih, za Vučiću to baš i nije uspjelo da privuče te neke tipa Biljana Đorđević ljudi da glasaju za njega. To su neki ljudi koji su tradicionalni glasači za ove demokratsku stranku i ili tako te zeleno-levi front, to je sad nova stranka. Znači za stranke takvog tipa i njih je stvarno teško preobratiti jer bi morao da budeš potpuno, da imaš u stranci skoro celu strukturu stranke da bude ljudi takvog tipa da bi oni glasali za tebe. Tako da on stalno, ja verujem da on sad ove izbore nije dobio pošteno i nije dobio zbog razloga što je opozicija bila rasturena, što Đilas nije izašao na izbor. Inače da je sve bilo korektno, da su izbori bili pošteni, da su svi izašli na izbore i da je opozicija bila ujedinjena, ja sam siguran 100% da Vučić nema podršku, recimo na Vračaru, na Starom gradu i na kako se zove, Stari grad, Vračar, gde još je dominantna takva struktura. Zeleni Venec, isto velika većina je taj tip ljudi. Zeleni Venec, jednim delom i Novi Beograd, mada tu dosta ima i doseljenika i tako dalje. Pa i Zvezdar jednim delom, tu i tamo.
Znači i manji jedan deo Voždovac, to su više opet mahom doseljenici i to su ljudi koji više glasaju za stranke neke koje su nešto kao recimo DSS ili tako nešto, neka kombinacija demokratije i tradicionalizma recimo. Sad govorim Beogradske opštine i po Srbiji otprilike takva neka struktura glasačkog tela raspoređena. Eto, to sam teo da kažem. Znači, koliko god vas neko ubeđivo, ne znam šta, jedno, drugo, treće, ekološki standardi, znači, ja vam siguran sam 5000% da ovo moramo, ne smemo da dozvolimo. Ako izađe 100.000 ljudi na ulicu, u par navrata ako izađe 100.000 ljudi na ulicu, ja vam se nadam da će izaći i više, tamo negde posle 10. augusta, kad se ljudi vrate s mora, ja mislim da oni ne mogu ništa. Znači, mogu samo ako hoće, mogu samo da nas bombarduju ponovo i da nam udare sankcije, ali ne mogu ništa. I mislim da onda preti velika opasnost Aleksandru Vučiću da izgubi vlast, a on to, znate i sami, da je operisan, to je i više nego jasno, vidi se po njemu da je on bolestan od vlasti, da će on sve uraditi da zadrži vlast, to je i više nego jasno. On je toliko opsednut medijima, toliko opsednut svojom pojavom, on svaki čas se pojavljuje, znači stvarno je dosadio Bogu i narodu. Evo i ovde moji ukućeni menjaju kanal. Znači, u početku su ga slušali, do skora su ga slušali s pažnjom, evo sad bukvalno marš bre, svaki put promjene kao postoje dosadan, ne iritira ljudi jednostavno. Tako da, i to je više nego jasno da je njemu vlast na prvom mjestu. Ja verujem da je njemu vlast ono važnije od patriotizma i od interesa zemlje. Ne kažem da mu interesi zemlje nisu važni, ali zato što ja sam neko ko je realista, koji uvijek trudim se da budem realan i objektivan. Znači, znam, siguran sam da i, ne znam, i Siniša Mali i Goran Vesić posjeduju sebi jednu dozu patriotizma, ali s druge strane, oni su, kažem ti, taj neki tip ljudi kojima je ipak važnija ta neka birokratija, novac, viši interesi, gazde, nalogodavci i tako dalje. Tako da, šta god, moramo zaustaviti, ne smemo dozvoliti da se kopa, nemamo drugu alternativu. Zemlja je, Srbija je nikad manja, nikad više nije ugrožena, znači, evo, to Kosovo, znači, evo, to nam je oduzeto, nepošteno, šta god, što kažu, mir i sa Albancima i sa bilo kim drugim u okolini, ali to je očigledna nepravda, znači, prvo nam je oduzeto Kosovo, sad nam se ucenjuje za taj litijum, znači, većina građana je protiv toga, ovo opet se gura to. Vi kad pogledate šta je Vučić izboksovao za Srbiju, a što druge zemlje nisu dobile, a one bar nisu izgubile teritorije, nisu. Znači, prodaje sve, kad pogledate, to jeste istina ovo što kažem. Sve je dao, šta je dobio? Eto, dobio malo taj Beograd na vodi, eto to. I to je pitanje da li je dobitak, jer, kažem, silne zgrade su izgradili tamo, to je ogromno opterećenje na infrastrukturu grada, na ogrom, velike količine, to će da žive 30-40 hiljada ljudi u onim zgradama. Ti vi koliko će tu otpadni voda da se izbaci, a fakat je da se otpadne vode izbacuje direktno u Dunav. Da tu ne postoji, da ne postoje, koliko sam, ja znam, ne postoje sistemi za prečišćavanje. Ima ti neke pumpe kojima su govorili neki građevinski inženjeri u nekim zgradama koje neprestano odozdole pumpaju vodu da ne bi voda obuzela zgradu, da ne bi potopila zgradu, tako reći donji delove zgradove, da ne bi se zgrada urušila. Te pumpe koštaju par miliona evra, košta održavanje na godišnjem nivou. Znači, sve je to skupo, sve je to, i to je pitanje koliko je dobitak taj Beograd na vodi. Što sa neke estetske strane, iskreno mene da pitate, ako bi gledao samo estetsku stranu, najbolje bi bilo da su oni to stvarno, da su to tamo što su sklonili taj neki otpad i građevinski, ne znam šta je sve tamo bilo, da su to samo zasadili neke šume, neke zeleniš, da su stavili i samo onaj, samo da bude ostane tržni centar galerija i ona visoka zgrada, one dve visoke zgrade, dve najviše, dva najviše ona staklenjaka, ona kula na koji, kad se slavi Nova godina uvijek i zastava, i znate na koju mislim, koja služi kao reklamni pano i šta ti ja znam, i ona druga što je u pozadini, još jedna staklena kula, i samo to da bude i da ostanu ovi restorani, ovo što su ne znam šta su ono bili magacini, pa je to prerađeno u restorane, u klubove. Znači, to da ostane, to je lepo. I ovamo te dve zgrade, i tržni centar galerija da ostane, i ovo što je izbetonirano, ovi mostići, ovo to da ostane. I ovo ostalo ništa, ove sve zgrade, ovo sve ostalo je ružno. Ovo sve ostalo sad postaje toliko ružno, znači,
samo trpaju zgrade, ne liči više ni nešto, stvarno nije više, jedan taj deo lep za oko, to što kažem, oko tržnog centra galerija i ti restorani sa tim baštama ispred, malo zeleniša i tako dalje, ispred što ima, ovo ostalo sve je stvarno iskreno ružno. Znači to su samo trebali dostave i možda eto što su napravili one terene za vežbanje, za rekreaciju i tako dalje, za košarku, fudbal, tenis, za i ovako za vežbanje, ona vratila i šta ja znam što ima tamo, to da su ostavili i sve ostalo da ostave neki, da po šume da stave neki za zelenilo, tako nešto, to bi bilo lepo. Ovako, i to ne bi bilo ni predstavljalo ni neki opterećenje i na infrastrukturu i na ne znam šta. Ovako, ne znam ko će, to, te zgrade su čisto iz profita rađene, ne znam ko će stvarno da naseli te zgrade, po Srbiji ima sve manje stanovnika, jedino ako planiraju da dovede neke stanovnike, ne znam odakle, pa da ih naseljavaju, ko će sve da pokupuje te stanove. Vjerojatno će dosta ljudi koji su živjeli u centralnom delu grada da se preseli da živi tu, ne znam, nemam pojma. Eto, to je to, previše pričam. Ništa, evo, završit ćemo gostovanje Biljane Đorđević, već pričam sigurno sat vremena, ali imao sam neku potrebu da kažem. Ajde, završimo, da vidimo šta se tada do kraja kaže Biljana Đorđević. Kažem još jednom, ne slažemo se oko puno stavova, koliko god je ona meni simpatična kao žena, kao osoba, kao deo, ona je već udata žena. Ne slažemo se oko puno stavova. I nije ni bitno. Idemo dalje. Političkih, naravno. Ali to je neki segment koji se dešava i mislim da treba da se otvore, se dešava, da ljudi stvarno kada imaju razloge protiv, da oni budu temeljeni. Jer nama je potrebno da smo, kad kažem nama, mislim svima koji su protiv, mislim da smo i protiv iz različitih razloga. Tako da mislim da jačamo poziciju ako smo otvoreni da čujemo sve stvari, čak i ono s čim se ne slažemo, da bi videli da li nam je to ubedljivo ili ne. Ali to nije toliko do nas. Do nas je možda, odnosno do većine je uvek da stvori okruženje, da takvu neku diskusiju možete da imate. Oni je nisu stvorili i onda sad na nju pozivaju kada su onemogućili da se takav razgovorom vodi. Do nas je svakako da podržavamo ljude koji se bore, da artikulišemo, ja mislim da probamo da artikulišemo na odgovoran način tu političku poruku, zato što je ovo jedno široko pitanje. Za mene nije samo pitanje iskopavanja litijuma, za mene je generalno pitanje i životne sredine i borbe protiv klimatskih promjena i da li je to pravedna energetska tranzicija. Dakle, nije svaka stvar pravedna samo zato što se zove tranzicija ili zato što se zove Zelena, čista ili agenda. zeleno i tako dalje. Dakle, ima različitih pozicija i mislim da i mi kao društvo nedovoljno o tome znamo i da onda nekako postepeno bi bila naša dužnost da te različite rasprave bolje, jasnije artikulišemo. Zato što, pogotovo kada se, mislim, često se, i to čujemo i u našem parlamentu, ali toga ima i u Evropi, i u Evropskom parlamentu, kritikuje se zelena agenda kao nekakva zavera i naravno kada vi vidite ovako nešto da se ovo čita kao deo zelene agende, a onda imate problem zagađenja, vidite jedan sukob između te dve stvari i deluje da je to nemoguće pomiriti. I onda neko bi mogao da kaže kako smo mi onda protiv. Dakle, prosto nisu stvari tako jednostavne i nije svaka stvar gde vi kopate litijum da bi dobili litijum, da bi pravili litijumske baterije, da bi imali električna vozila, nije to nužno ona klimatska akcija koja nam je potrebna. Mi zagovaramo javni transport, železnice, dakle, smanjenje u stvari tog putničkog saobraćaja koje u suštini nije ono koje će doprineti rešavanju klimatskih promjena i to je nešto mislim da taj razgovor moramo da povedemo, zato što oni trenutno u tome, ne kažem da vode, ali zbunjuju javnost, jer to predstavljaju kao neku vrstu odgovorne politike politike, nekog doprinosa evropskoj borbi za borbu protiv klimatske promjene, a to zapravo nije to. Da, dosta je ostrašćeni su stavovi sa jedne i sa druge strane povodom otvaranja rudnika litijuma. Evo, zašto vi, na primjer, ne verujete predstavnicima vlasti koji, evo, sad su i u parlamentu par puta rekli, dakle, rudnika neće biti ukoliko ne bude ispunjavao najviše ekološke standarde? Pa, ne možete da im verujete kad tako nešto kažu, onda kao što kažete sutradan krene kampanja na Instagramu zašto je to zeleni rudnik. Dakle, oni već kažu da on već ispunjava te standarde, tako da već su odlučili da će ga biti. Na kraju krajeva, zašto kriju tu narodnu inicijativu? Dakle, zašto ustavni sud odlučuje,
neki kažu, mislim, to je bilo sve obavijeno tajnošću, mi ne znamo kada je tačno, ja ne znam kada je tačno Rio Tinto podneo tu inicijativu. Ustavnom sudu neki kažu to je 2,5 godine, dakle nije to tako malo vremena, mada mi čekamo Ustavni sud i po 7 godina za neke druge stvari, ali kako se to baš dešava nedelju dana pred posetu Šolca? Dakle, prosto previše ima tih stvari koje ne da ne možete da verujete, nego još više i više sumnjate. Tako da prosto mi njima ne možemo da verujemo u tome i nije naš posao da njima verujemo, da su oni kredibilni akteri, pa i da kažemo, ali naš posao je zapravo da njih držimo pod kontrolom. Dakle, to je funkcija opozicije. A drugo, mi imamo seriju drugih projekata gde se oni nisu dobro pokazali. Tako da, ja jednostavno to i govorim od eto, ulaganja u zaštitu životne sredine i infrastrukturu koja je potpuno nesrazmerno zagađenju i ovaj, deponijama divljim koje gore na sve strane, od Bujanovca do Kumodraža. Dakle, prosto to nije vlada koja o tome vodi računa i očito da njoj do toga nije stalo i tu, nažalost, jeste istina da verovatno Nemcima do toga više stalo zbog njihovog ugleda i toga koliko su uložili u tu priču nego našoj vlasti, ali to za nas nije i ne može biti nikakva garancija. Da, kad govorimo o potezima opozicije, jasno je da je opozicija ujedinjena u stavu protivljenja otvaranju rudnika litijuma, ali koliko je spremna da zajednički nastupa u tom smislu? Dakle, da li je onaj raskol u Srbiji protiv nasilja još uvek praktično na snazi, ali saradnja nemoguća? Ja ne bih rekla da je saradnja nemoguća, mislim, trenutno se ne dešava ta vrsta saradnje, u tom smislu da sad, ne znam, mi sedimo zajedno i tako dalje. Ja mislim da će u svakom slučaju u nekom trenutku neka forma koordinacije ponovo morati da se uspostavi, zato što ako želimo da se borimo, da srušimo ovaj režim, to drugačije neće biti moguće. Dakle, koordinacija ne znači nužno i da ste koalicioni partneri i tako dalje. Ali, konkretno oko ovog pitanja, mislim da... Da li se razgovaralo, da li bi bilo kakav sastanak sa bilo kim u nekakvoj zajedničkoj strategiji? Bilo je neki parcijalni, dakle ne one koji bi obuhvatili sve ove aktere koje vi navodite. Moram da kažem, mislim da u ovom trenutku mi svi nekako ponajviše gledamo u same te ljude koji se tamo na terenu bore. Dakle, da ne odmognemo njihovu borbu. Tako da, vidjet ćemo. Ja očekujem da ako se stvari, pogotovo u tom nekom kontekstu nekakvih protesta, o masove, dakle da će se ta koordinacija svakako morati da se uspostavi, dakle ona je neka vrsta potrebe i mislim da bi tu onda bilo i pošteno i očekujem nekako od svih kolega da tome pristupimo tako da radimo nešto što je u interesu svih, a ne u nekom partikularnom interesu. Hvala puno na ovom razgovoru. Biljana Đorđević iz Zeleno-levog fronta bila gošća N1 Studio Live.